Ovo čekaju gledalci da vidimo šta vaš rasadnik ima od citrusa. Pa, Aleksandre, izvoli, molim. Evo, ovdje se nalazimo pored poncirusa. To je divlji limun. Njega koristimo kao podlogu. Izgleda dekorativno kad ima ovako puno ovih plodova, ali je dosta opasan jer ima jako ozbiljne i velike bodlje, tako da nikom ne preporučujem da ga sadi pored, mislim, u baštu zbog male djece. I on ima soka, tako da? Pa nema soka, ali kažem, ima par primjera, na primjer u Bačkoj Palanci koji nemaju jako puno, svaki ima puno semenki, ali ti su imali malo i soka i kaže oni da prave limonadu bukvalno cijele zime, oni ga ostave, kaže može dosta dugo da stoji. Da. Minus koliko, 20-30? On uopšte ne izmrzava, mislim, može napolju sigurno minus 20-30 podnosi. Evo, tu su i plodovi, tako da... Evo ovako, pogledaj kako to izgleda. I on se koristi kao podlog. Divlji skroz. Tako je, da. A sada, ovo je delikates. To je kuhinja delikates, a ovo je raritet. Tu smo izdvojili, eto, nešto, jedan od broja naših matičnih biljaka citrusa. Ovdje možete vidjeti, ovo su budini prsti. On će da požuti kasnije. Tako je, da, još je zelen, kaže mi, ne treba još da se bere. I on nema sok, izvini, to Italijani ga koriste kao kandirano voće najviše. Tako je, da, ja sam čuo isto da uzmu i da ga rendaju na kolače, da. Zbog te arome. Kad je organik. Da. On je neka preteča koja se nešto čitao, on je među prvima nastupao i kasnije nekim ukrštanjem, selekcijom došao od drugih stvari. Tako sam bar pročitao. A dalje, šta imamo dalje? Ovo je limeta. Evo, limeta, ovo što je skupo u prodavnici. Mislim da je kilogram oko 500 dinara, 455. Pa da, ljudi najviše vole da stavljaju te koktele. Jako je lepo jer ima jako tanku pokožicu, nijedna uopšte nema semenki. I razlika je... I razlika naspram limuna, kažem, je zbog tog nekog mirisa. Malo je blaži tako, blaža kiselost. Tako je, da, nije jako kiselo. I više rodnije od limuna. To jest. Evo, možete vidjeti, ima baš puno, ovo je malo starija biljka, pa ima jako puno plodova. Da, jeste. I lepo uspeva u saksiji. On požuti na kraj isto. Ako prezri. Ako prezri, kad počne da sazreva, mislim, bude on lep zelen, ovaj bi skoro mogao da se bere. Evo, ovdje možete vidjeti, ovaj već počeo malo da dobija onako ružnjika u žutu boju, tako da taj bi već polako mogao da se bere, da. A ovo? Ovo je čuveni finger lime ili kavijar limeta. Nisam vidio u Srbiji da ima neko to. Da, evo, mi smo nabavili par različitih sorti sa različitih mjesta odakle sam donosio. Ovako izgleda, ali nažalost još nismo vidjeli plodove. Da je relativno mlada biljka, ali obzirom sad kako izgleda, koliko je izbujala, mislim da će sljedeće godine cvetati. Ona treba da bude kao prsi duguljasta, a unutra da bude kao Pa ja to volim da kažem da su to kao kornišoni. Mali krastavci i unutra je, da, ima kao saći. Kao saći, kao nar. Najviše liče na meso. Mezokarp, da. Neobično, retko. Da. Ovo su dve različite sorte, kako se zove, mandarina. Jako su lepe, su slatke, isto nemaju skroz košticu. Uglavnom, kažem, kod nas je okicu i čahara, kažem, su onako nekako, da kažem, najlepše, koje inače najviše volimo da umnožavamo. To je, znači, sve bez problema u saksiji? Da. A kako je prihrana, kako je zemlja? Da je nešto u gledoci... Pa što se tiče prihrane, mi smo to jako pojednostavili. Više manje ne kupujemo te prihranu za citruse i tako te klasične stvari što su oni baš namenili tim biljkama. Ja sam to uzeo i koristimo obično veštačko đubrivo, znači MPK. Da kažemo, 3/15 bi radile posao i obično uvek kažem, jako ćete malo koristiti tih... Kad, u kom periodu stavljaju? Uvek u proleće najbitnije. Kad krene i onda možda se ponovi, da kažemo, na 2-3 mjeseca u zavisnosti kako biljka bude bujala i nije loše uz MPK helatno gvožđe dodavati. Jer oni vole gvožđe da je bilo lepo zeleno lišće. A reci mi još zemlja kako da bude? Pa zemlja ima da se kupi baš i zemlja za citruse, ali mi pored te kupovne zemlje uzmemo i prosejemo klasičnu zemlju, malo prosejanog onog finog stajnjaka, glistenjak i treset. I mi napravimo kombinaciju, tako je, da. Ali kažem, ljudi koji to ne mogu, oni uzmu i kažem ima da se kupi već gotova zemlja, ali nije loše da se kupi, da se stavi i malo obične zemlje, jer ona malo bolje poveže i bolje drži vlagu. Da, glinasije malo. Tako je, da. Ovo su čuveni ove... Ovo su fortunele, oni se jedu sve zajedno, znači nema... Sve zajedno se... Ne ljušti se. Tako je, da. Pokožica je slatka, a unutra je kiselkast plod. Tako da s tom kombinacijom, eto, lepi ukus. Vitamina C ima. Tako je, da. Ovo?
Ovo je jedna sorta naranđi. Lepo rađa, pa eto, čisto malo da pokažemo za emisiju kako to može da izgleda. I to u vrlo maloj saksiji. I drvo stablo nije veliko. Eto da, može da... A zimi? Šta zimi s njima? Zimi nije loše, znači da se unese u neku svetlu prostoriju, da ima svetla, ali jako je bitno da bude hladna. Znači da bude na nekih 5 do 10 stepeni, to je neka idealna, optimum temperatura. A zašto opada lišće? Mnogi unesu, opada lišće. Pa da, zato što stavio na jako toplo i ona na 20-25 stepeni. Šta još može da bude osim ako je jaka temperatura da opada lišće? Pa oči od prevelike vlage, jer ona ne raste puno u toku zime. Ona isto, znači nije listopadno drvo, znači ono je skroz zeleno, ali ne voli puno vlage, kažem, u toku zime, ali nema ni potrebe ili niža temperatura. Ali neki mesec dana pa malo vodi. Tako je. Pa tako, na 15 dana treba vratiti pažnju, zavisi u kakvim su uslovima. Ovo je? Ovo je kalamondin. Kalamondin. Da, on je po meni, znači Fortunella je mnogo lepša, ali što se tiče ukusa, ali što se tiče izgleda, mislim da bi moj favorit je kalamondin. On je isto mali, tako da raste puno. Tako je, ovo su zreli plodovi. Ne ljušti se. Pa isto možda se jede ceo, ali struktura mesa je kao mala mandarina. Kao mala mandarina, evo pogledajte. Ili mili naranđa. Evo pogledajte, ko ćete pogledati, ne gledati si. Da. Ima male te kriškice. Da, to je kalamondin. Tako je, da. Mini naranđa. Kalamondin. Da. I evo ovo, ajde, spomenuli smo, nego eto, čisto da pokažem da i japanska jabuka kaki, eto, kako izgledaju mlade biljke, da i one već ko mlade mogu da rode. Kažem, isto, eto, egzotična, da je u tako maloj saksiji. Obično ona rađa u 3. 4. godini. Počne da daje plodove, ali može koji mala. Od velikog broja biljaka zadesi se i ovako nešto. Impresivno. Kolekcija vam je impresivna. Tako je. Ali nismo ni zagrebali. Ja kako vidim ovdje ima da se obilazi. Da. Možemo i unutra ući u plastenik da vidite te ponciruse mlade koje su kalemljene. Ajde to da vidimo. Ajde, možemo to da vidimo. Ovdje se znači vrši razmnožavanje svih ovih citrusa koje smo vidjeli vani. Sad ti objasniti stručnjak ovdje. Evo, ovo je kalem, je tako? Da, evo, spomenuli smo napolju sibirske limune. Ovo je podloga, znači, iz koštice dobijena od sibirskog limuna. Pa treba 2 godine. Znači, mi godinu dana prvo nakrijavamo u onim malim saćima i onda to presađujemo. Temperatura neka da bude? Mislim, voli da bude toplo, kažem, ajde da kad se dižu iz koštice imaju poseban plastenik, moraju da prođu prvo malo period jarovljenja i tek onda ih sadimo u male saksije. Godinu dana ih ostavljamo u tim malim saksijama, onda ih presađujemo u ove i dok se dobro ukorene, porastu i dok dobiju određenu debljinu, možemo da ih kalemimo. I nakon 2 godine? I, kažem, evo, mi smo tu uradili pre nekih 20 dana. Skidamo foliju i onda u proleće ih prekraćujemo i teramo da tera isplemenite pupoljak. I tako nastaju svi oni... I ovdje ima, kažem, sad puno sve po grupama. Svega i svačega. Koji najbrže raste? Najbrže raste? Pa šta ja znam, onaj koji je najbolje ukorenjen i koji se najmanje pazi. Jer obično ti citrusi koje ljudi paze, maze, gledaju svaki dan, oni budu najlošiji, stalno ne zašto ovako, zašto onako. A stali i u životu je tako? Ja kad ih što manje gledam, svi lepo raste. Evo vidjeli ste tamo i celu liniju matičnih biljaka, svaka je zelena, ne fali nijedno i ništa. Tebi je to prešlo u rutinu. A kad se vrši kalemljenje? Pa kalemljenje je najbolje, da kažem, u avgustu, ali ajde, malo smo zakasnili jer smo hteli da ih pustimo da budu što deblje, znači da bude što jača podloga, pa smo ih tu pred kraj avgusta, početak septembra smo odradili kalemljenje i kažem, mi sad već treba da se skida folija i to. A na proleće koji se radovi? Na proleće, kažem, to se spomenuo već, znači on se prekrati i teramo iz plemenitu pupolja kada dobijemo biljku. Dobro. Znači, mi smo tu na proleće, znači držite za reč. Da. Mnogo ti hvala na ovom gostoprinstvu, mnogo smo naučili i bit ćemo stalni gosti ovdje. Da nešto novo naučimo. Dobrodošli. Živ bio. Pozdravi tatu, ovdje je otišao, mora da radi, ja? Tako je. Ćao. Pozdrav.